Poljska će od sutra zabraniti ulazak putničkim vozilima sa ruskim registarskim tablicama, izjavio poljski ministar unutrašnjih poslova Mariusz Kamiński. Ova zabrana primenjivaće se od sutra na poljskoj granici, a stupa na snagu večeras u ponoć, citirala je poljska državna agencija PAP reči ministra Kamińskog koji je govorio na preskonferenciji u gradu Terespol na granici sa Belorusijom. Kamionima sa ruskim oznamaka još ranije je zabranjen ulazak u Poljsku. Kako je navedeno, najnovija mera je dodatni element sankcija protiv Rusije i njenih građana zbog napada na Ukrajinu. Kamiński je dodao da ruska država danas predstavlja pretnju po međunarodnu bezbednost.